Ćao, čao narode! I evo nas u drugoj sezoni emisije Zgrabi vikend. Ponovo smo vam pripremili prelepa mesta u Srbiji za vaš vikend odmor. Bilo da želite da proslavite rođendan, iznenadite svoju voljenu osobu ili da jednostavno pobegnete u prirodu sa porodicom, Jovan i ja imamo savršena mesta za vas. Kao što čujete, Nemanja i dalje, nažalost, deo ove priče, ali dobro, šta je tu je? Mi se nalazimo na Divčibarama. Danas će da nas ugosti porodica Lešić, koja će nam pokazati kako izgleda pravi penzionerski život. Iz grada su pobegli u planinu 2019. godine i u ovoj kući iza imaju čak 5 apartmana. I od 2019. godine oni ovde primaju goste iz cele Evrope. Opa, pa sad znaš da menjaš Divčibare po padežima. Koliko se ja sećam, nisi niti znao da menjaš po padežima prošli put. Sreća, ovde nema hot tubova. Dobro, hot tub ja sam pogrešno izgovarao ranije, ali to je sve zato što stalno ubacuješ strane reči. Reci topla kupka da te svi razumemo. Dobrodošli u apartmane Katun na Divčibarama, skriveno blago smešteno ispod Vidikovca Golubac. Našu turu krećemo od gore ka dole. Prvo ostavljamo stvari u dupleksu koji su nas spremili Ljilja i Mile i onda krećemo sa obilaskom. Svi apartmani nude vam udobnost i modernu opremljenost. Svaki dupleks ima svoj šarm i opremljen je sa puno ljubavi. Uz udoban ležaj, TV i Wi-Fi, svaki studio sadrži potpuno opremljenu kuhinju, kupatilo i sopstvenu terasu. Takođe, postoji mogućnost dodavanja kreveca i pomoćnog ležaja za dodatnu udobnost. Hajde da vidimo šta imamo u dupleksu. Sa leve strane vidite kuhinju, gde dominira kombinacija drveta i bele boje. I ono što mi se najviše sviđa u ovoj kuhinji je ovaj prozor. Pogledajte vi ovaj pogled na šumu u komšiluku. Evo ovako nešto retko koja kuća ima. Što se tiče kuhinje, imamo i jedan, boga mi, poveći sto za ovako mali apartman, čak za 5 osoba. Dvosed u dnevnoj izgleda preudobno, bilo da je sklopljen ili spreman za spavanje. Tu je jedna fotelja koja je mnoštvo detalja na zidovima. Na istom nivou nalazi se jednostavno elegantno kupatilo sa tuš kabinom, umivalnikom, WC šoljom i okruglim ogledalom, ali i terasica na kojoj možete da uživate u šoljici kafe i panoramskom pogledu na dvorište i okolinu. Otkud bi ugostiteljstvo? Zalutali. Nismo ni mislili da ćemo biti ugostiteljstvo. Prosto, da. Prva ideja bila onako da imamo neki objekat tu na nekom mestu koje se nama dopada. Kad smo došli, pogledali se, znali smo da je to to. To je to mesto. Gde želimo nešto da pravimo. Tad je bilo samo nešto da pravimo. Da, a koliko dugo ste tražili? Od kada razmišljate uopšte? Pa jesmo po prilici dugo tražili. Pa 2-3 godine. Obišli smo Taru, Zlatibor, našu Frušku goru, sve. Fruška gora, Rotrenos, Komarac, Rajac, Kosmaj, Debelo brdo, Bukulju i tako da je. Baš smo promislili o svemu. I o daljini, i visini. A onda ovde nas opčinilo i borovi. I Vres. Visina preko 1000 metara, Ljilju, Vres. I ovaj, i sama pozicija, prosto ovo bilo nekako optimistično mesto samo za sebe. Da. I to što nema Komarac. I to što nema Komarac. Najviše. E sad idemo gore. Gore se nalazi kreveti za spavanje za čak 4 dodatne osobe. U oba dupleksa gore imate jedan bračni krevet i 2 single kreveta. Tako da ukupno može 6 osoba da se smesti u ovom apartmanu. Spavaći deo u potkrovlju je urađen jednostavno sa ciljem da imate sve što vam je potrebno za čvrst san i odmor. Međutim, u podu se nalazi jedan nesvakidašnji detalj, stakleni prozor kroz koji vidite kuhinju na nižem spratu. Možete iz kreveta da vidite šta se ukusno sprema u kuhinji za doručak. Za vreme sezone Divčibare bude prepuno turista, međutim, najveća prednost ove kuće je što je izdvojena od centra i što ovde imate svoj mir i tišinu. I kako se snalazite u gostiteljskim vodama? Ko je tu glavni? Tu ovako veći deo priče je na meni, ovi apartmani i to održavanje. Milo je više uključeno u problematiku oko bazena, struje i toga.
A ovo, pa dobro, nosimo dobar deo zajedno. Svi i deca. Svi i deca, da baš to je priča to cele porodice. Svi su učestvovali u principu, svako neki svoj doprinos. I ćerke su imale, svaka je svoj deo. Starija ćerka je dizajner, pa je ona dosta toga i ona osmislila detalje. One su u marketingu, eto tako. I u marketingu da. Su i ti. Mi sve bavimo tu na terenu. Mlađe, kreativnije, one su se tu uključile, a mi smo fizička i finansijska podrška i tako. Da, da. To dobro, vi ste domaćini, to nije najvan posao uopšte. Nije upravo. Treba tu ugostiti se. Ja nisam očekivala da je ovo, to je ozbiljna priča, baš ozbiljna. Ako hoćete da bude sve kako treba, baš je ozbiljna priča. Da. Ovi ljudi koji dođu ovde nose neku pozitivnu energiju i verujte da se to oseti. Dođu na 2-3 dana sa nekom dobrom energijom i to baš se osjeti kod ljudi. Da, to jeste. To mi svi kažu. Da. I zato volim, uglavnom volim najviše ovaj vid ugostiteljstva. Da, da, da. Ovdje ljudi znaju da su došli na par dana. Jeste, i tačno to osjeti. I da se isključe i to jeste, je to. Da. Sada se nalazimo u prizemlju. Ovo je jedan od tri apartmana koji imaju skoro identičan raspored. Sa leve strane imamo kuhinju. Ovdje je kuhinja čak malo i veća od ove prethodne gore na dupleksu, a isto važi i za dnevnu sobu. Malo je veća, komfornija, ali sa druge strane, ovaj apartman nema gornji sprat kao što imaju iznad dupleksi, tako da vi ovdje za spavanje imate samo ova dva kreveta, jedan za dve osobe i drugi krevet na razvlačenje koji je isto tako za dve osobe. Tako da bi ovaj apartman bio idealan, da li za par ili možda za bračni par sa decom. Sva tri apartmana odišu jednostavnom elegancijom. Detalji na zidovima, neobične sijalice i besprekorna čistoća doprinose osjećaju ugode i mira dok se opuštate u ovom prelepom okruženju. Minimalistički dizajn kupatila u mermeru sa tuš kabinom i okruglim ogledalom daje poseban šarm ovim apartmanima. Svaki apartman ima kompletno opremljenu kuhinju, uvek će vas dočekati slatkiši i kafa, a u ormarima vas dočekuju i peškiri i bademantili. A šta će vam bademantili? E, sada ćemo da vam pokažem. Sada idemo skroz dole u donji deo suterena. Ali pre nego što nastavimo dalje, zamolit ću vas za jedan like ispod ovog videa, za subscribe i naravno da nas zapratite na društvenim mrežama. Idemo dalje. I dolazimo do najzanimljivijeg dela ove kuće. U suterenu imamo i spa centar. Ovdje se nalazi finska sauna, turska sauna i bazen sa moje leve strane. Jovane, zar ti nisi obećao da ćeš smršati za sljedeću sezonu? Rekao sam ću smršati na letu, sad kako već. Ova oaza mira pružit će vam trenutke potpunog uživanja i opuštanja. I sve ovo je uračunato u cenu koju ćete uskoro saznati. Ima dovoljno mesta da se smeste svi gosti koje domaćini prime, a još jedna prednost je što odavde izlazite direktno u prelepo dvorište. Ispod sjajnog sunca ili zvezdanog neba možete se opustiti na ležaljkama i ljuljaškama namenjenim kako deci, tako i odraslima. Prva ideja je bio jedan nivo meni i Miletu, jedan nivo jednoj ćerki, drugi nivo drugoj ćerki. I onda smo mi u stvari ukapirali, shvatili da ovakav objekat traži dobra sredstva za održavanje, a ujedno i one nemaju baš puno vremena da dolaze jako često ovdje. Dođu, ali ne toliko često da bi to stajalo prazno. Pa onda o nekoj penziji, o toj nekoj dopuni penzije, pa smo nešto mi to u hodu malo pravili neke, da kažem, izmene. I priča se napravila. Onda hoće li biti bazen, hoće li biti džakuzi, onda smo ipak rešili da bude bazen, a džakuzi smo nekako izbacili iz te priče, ali je ostao taj spa kao spa. Što se tiče spa centra, bazena i tog građevinskog dela, dosta ga dobro poznajem, to smo sami radili. Saune, parna sauna, finska sauna, to sam isto sam radio. Svu bravariju na objektu, ograde, stepeništa i ostalo sam sam odradio i tako dalje. Ova kuća se nalazi ispod Vidikovca Golubac
I ovo dvorište je gostima sigurno najlepše u proleće i letu. Okruženi ste borovom šumom i čujete samo cvrkot ptica. Zahvaljujući velikom padu terena, kaskade doprinose lepšem izgledu dvorišta i pritom deca mogu da uživaju u ovako zanimljivom igralištu. Pored terasice za sunčanje imate kutak za najmlađe. Ovde se čini da vreme staje dok se mališani smeju i igraju, a vi uživate u mirnom okruženju. Pored velikog igrališta imate čak i tramboline za decu. Rekao sam za decu, Jovane. Nastavljajući dalje, vaš pogled će se zaustaviti na stilizovanom fire pitu koji poziva na okupljanje i toplu atmosferu. Ovde možete i da roštiljate ili da samo uživate u zalasku sunca i po kojoj čaši vina. Projekat, ajde kažemo, projekat izvođenja sam ja radio kompletno. I kad su nam dali zeleno svetlo, 2016. smo dobili građevinsku dozvolu, tamo negdje s proleća, na leto krenuli, mjesec dana miniranja, bušenja, zezanja i ostalog, i do 28. decembra je objekat bio građevinski izgrađen i pokriven. Gdje je ta kamen završio? Evo ga, pod zidama. Kamen je sav kamen smo iskoristili opet tu, odakle je iskopan, znači sve ove podzide, kaskade i ostalo, sve to rađeno sa tim kamenom koji je ovdje i iskopan. Znači, dobili smo besplatan građevinski materijal. Cena za tri manja apartmana iznosi 8.000 dinara ukoliko ih iznajmljuju 4 osobe ili 6.000 dinara za 2 osobe. Cena za noćenje u dva dupleksa na posljednjem spratu iznosi 10.000 dinara. I opet da napomenemo, kompletan spa sadržaj kao i sadržaj u dvorištu dobijate potpuno besplatno. Narode, nadam se da sam pokazao da za ovakav spa sadržaj i ovakav odmor ne morate da idete u hotele sa 5 zvezdica, ne morate da plaćate ogromne količine novca, dovoljno je samo da se javite našim domaćinima i da svratite ovde na par dana i prepustite se ugođaju. Ja idem još jednom da se bućnem pred spavanje. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, ne zaboravite da nas zapratite na društvenim mrežama i što da vam kažem, mi se uskoro vidimo na nekom novom mestu u nekoj novoj epizodi.